Vidjet ćemo još ovakve lepe vaskršnje muzike i slušati do kraja emisije, ali sad nešto potpuno drugačije, kao Monty Python, ali nije, stvarno će biti potpuno drugačije večeras, mada neki od fenomenalnih rock muzičara jesu učestvovali recimo u ovoj kampanji koja je bila za Đurđeve stupove. Sa mnom u studiju dekan Rock Akademije, Modern Music Instructors Miroslav Cvetković. Hristos Vaskrse! Uistinu. Dobro nam došli, Miroslave. Sad vidim, dobro ste se navikli na funkciju. Prvi put kad ste ovde bili kao dekan, bili ste, ne, jao, dekan, ali sad ide to. Na dobro se čovjek lako navikne, jel? Mislim, kad ima rezultata, onda može i to. A ima rezultata. Ima rezultata, vrlo smo ponosni na naše učenike, da kažemo, jako lepo napreduju, vole da dođu u školu, što je najvažnije. Tako da bit će dobrih rezultata i to će se vidjeti na kraju ovog drugog semestra kad ćemo praviti jedan veliki koncert. To čekamo, da vidimo šta ste ih učili. Večeras u 6 sati u Ustanovi kulture Palilula, Stena Stamenković, bit će audicija za mlade i talentovane pevače koji, oni su se već prijavili. Da, će audicija biti dobra za gledanje. Praktično konkurs je završen i danas je audicija. Imamo sreću da možemo da stipendiramo 5 najtalentovanijih pevača, da. To je nova klasa kod nas, nismo imali ranije, ali nismo imali dovoljno, da kažemo, stručan kadar, ali sad smo uspeli da angažujemo 2 ljudi koji su zaista, što kaže, ono što nam treba, a to su Ljilja Ranđelović koji ima klasično obrazovanje i čovjek koga ne treba naročito predstavljati, to je Dado Topić koji ima ogromno scensko iskustvo, tako da imamo kombinaciju jednog i drugog. I tu smo klasu nazvali VIP klasa, jer su, znači, ti ljudi zaista, inače, moto naše škole je učite od najboljih i uspeli smo da angažujemo najbolje u tom delu i eto, to je... Ali sad, interesantno je meni, ne znam, vi ćete kao čovjek iz muzike znati bolje, ja čujem s vremena na vreme i pre nego što je vaša akademija postojala, da se uči gitara, da se uče bubnjevi, da se uče klavijature, ali pevanje nekako ne uvek dovoljno... Pa, mi iz tog razloga što nismo imali, da kažemo, do sada odgovarajući kadar, nismo to pokrenuli odmah u početku zato što smatramo da je glas jedan od najvažnijih instrumenta i najlepših instrumenta i njemu treba posvetiti naročitu pažnju, jer ako se u startu ne postavi kako treba, onda je to jako teško ispraviti. Jel da? To vaše iskustvo kaže? Pa, to je iskustvo i moje i ljudi koji se bave tim, inače to je nešto što se zna. Tehnika glasa, scenski nastup. I plus scenski nastup, što je isto tako važno za muziku kojom se mi bavimo. Tako da sad imamo mogućnost da im pružimo stvarno kvalitetno znanje iz kompletne oblasti, da kažem, znači naučit će da pevaju kako treba i naučit će da pevaju ono što vole, na najbolji mogući način. A okej, to što će ovi koji će sad biti izabrani, biti stipendirani, planirate li da imate jedan, kako bih rekla, stalni smer za učenje pevanja, obrazovanje pevača? Pa to će od sada biti... Otvarate katedru, jel? Pa... Dekan. Da. Ja se nadam da ovo nije jedini put da ćemo moći da stipendiramo đake ne samo iz oblasti pevanja, nego iz oblasti svih instrumenta, ali o tom potom škola je tek praktično počela da radi i za sada kako je krenulo, vrlo smo zadovoljni kako to ide i nadam se da ćemo se širiti i tako. To je... Da. www.mmi.rs, to vam je adresa Rock Akademije, instruktori moderne muzike, sve najbolje što vredi u srpskom i regionalnom roku tamo ili predaje ili je konsultovano, pa znate gde vam je da krenete. Ja bih samo, ako mogu da kažem, svi mladi ljudi koji se uopšte zanimaju za muziku mogu da dođu danas u 18 časova u Ustanovu kulture, ulaze slobodno, mogu da dođu da daju podršku ovim mladim talentima. Da gledamo audiciju. Pa da, ako žele. I uopšte ako žele da dođu da vide kako izgleda škola, možda i to bude interesantno, pa da nam se priključite. Večeras u 6 uživajte, zato što je to scena u Stamenković, odnosno Ustanovi kulture Palilula, na kojoj će se čuti možda neki najbolji glasovi koji su sad tek u svom začetku i povoju što se tiče rock muzike. Miroslav Cvetković, dekan Rock Akademije, bio se nama mnogo hvala. Hvala vama. Moram da primetim, prošli put je bila majica, sad je već sako. Miroslav, kako je krenulo? U skladu sa funkcijom. Hvala mnogo. Hvala vam. Bićemo večeras u Ustanovi kulture Palilula, a vi ostanite tu, idu najvažnije vesti, pa onda nastavljamo dalje.